A kako mi je? Teško mi je. Mnogo mi je teško zato što sam ceo život naporno radio. Znam koliko sam napora uložio da budem i najbolji đak ili najbolji student. Trudi se da bude i najbolji ministar u vladi, pa kaže da svu pažnju trenutno posvećuje budžetu o kojem se raspravlja u parlamentu. Borit ću se da svojim radom, svojim angažmanom građanima Srbije pokažem i dokažem svoje znanje i na kraju ljudi su najbolji sudija, a ne političke komisije. Beograd na vodi proglašen je za projekat od nacionalnog značaja. Kako stambeno-poslovna zgrada može da bude nacionalni značaj? Pa zato što Brankica nije stambeno-poslovna zgrada, nego je 2 miliona kvadrata. Na prostoru budućeg Beograda na vodi nalazi se i ulica Hercegovačka u kojoj su pre 5 meseci nepoznate osobe sa bagerima noću srušile objekte koji su bili u privatnom vlasništvu. Premijer Srbije rekao je da iza rušenja stoje najviši organi gradske vlasti. Gradonačelnik Beograda tvrdi da ne zna na koga je premijer mislio. Ja mislim da je to loše što se desilo za grad Beograd. Nemamo tu mi različita mišljenja. Meni kao gradonačelniku Beograda je u interesu da se sazna šta se desilo. A zbog čega ste smatrali da recimo to nije razlog da podnesete ostavku? Da ponudite bar ostavku ako se desilo nešto što vi ne možete kontrolišete, ne znate ko je to uradio, krije od vas. Samo još da po Brankice, da se ja sam gradonačelnik Beograda, ja nisam ni policajac, ni tužilac. To što se desilo u Beogradu je izuzetno loša stvar. Izuzetno loša stvar. Mi se tu delimo mišljenje i vi i ja i, da kažem, svi ljudi Beograda, verovatno. Ne znate ko je odlučio da se sluši Hercegovačka usled noći? Ne. Pa mislim da vam to niko neće verovati. Dobro, a ne trebate vi da mi verujete. Treba da mi poveruje ili da vidi tužilaštvo, policija i bilo koji drugi nadzorni organ.